Da li je ova 2017. godina godina ulaganja u srpsko zdravstvo? Jer između ostalog najavljeno je da će konačno početi izgradnja tri klinička centra u Beogradu, Kragujevcu i Novom Sadu. Zatim očekuje se početak gradnje Tiršove 2, Dedinja 2 i Onkologije 2, obnova instituta i bolnica, ali i nabavka najsavremenije opreme, sajber noža, aparata za lečenje nepristupačnih tumora, aparata za zračenje. Da li će snovi postati realnost i kada ćemo imati bolje uslove za lečenje? Dobroveče, ja sam Ana Stamenković, a gosti oka su profesor Zoran Radojičić, direktor klinike u Tiršovoj, dečije klinike u Tiršovoj. Dobroveče. Profesor dr. Radan Đodić, direktor Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije. Dobroveče. I docent Ivan Stojanović, upravnik klinike za kardiohirurgiju Instituta za kardiovaskularne bolesti i Dedinje. Dobroveče i vama. Dobroveče. Na početku isto pitanje za svu trojicu. Da li je konačno došao trenutak da u Srbiji počinju da se grade nove klinike, bolnice i instituti? Treba li verovati u to? Došao je, radujemo se i ta vizija koju imamo već nekoliko godina počinje da se realizuje, tako da smo svi zajedno srećni zbog toga. Vaš odgovor? Pa, mi smo već počeli. Pri kraju je montiranje, ali treba da se pusti u rad jedan akcelerator u sklopu nabavke četiri akceleratora. To traje nešto više od godine dana. Ali iz kredita Svetske banke će se dograditi još tri akceleratora u toj takozvane onkologiji 2. I pravljanje prostora za te akceleratore, u stvari početak gradnje onkologije 2, pričat ćemo o tome. Dedinje, takođe san. Pa ne, san, nije da je došlo vreme, nego je krajnje vreme da počne da se ulaže u zdravstvo, da se prave novi kapaciteti, da se već odavno prevaziđena i amortizovana oprema menjanja novom i tako dalje. Nastavljamo razgovor. Naša ekipa danas je obišla ustanove na čim ste čelima i evo da vidimo šta smo zabeležili i zašto su nam neophodne i nove klinike i nova oprema. U dečijoj klinici u Tiršovoj lečene su generacije i generacije dece, a godišnje tu bude urađeno više od 150.000 specijalističkih pregleda. Nema porodice koja nije zatražila ovde pomoć. Zgrada u kojoj je dečija klinika je spomenik kulture, stara je i u veoma lošem stanju, a broj pacijenata je iz godine u godinu u porastu. Kada su dežurni svakog parnog datuma u mesecu, hirurški hitno bude zbrinuto 200 mališana, na pedijatriji je pregledano još 150 dece. Neko je ovde zbog preloma ruke, neko zbog temperature, a nažalost pojedini mališani ovde provedu i veći deo detinjstva, dolazeći na dijalizu u iščekivanju transplantacije ili lečeći se od najtežih bolesti. Ovde se susreću patnja i nepokolebljiva nada roditelja i porodica. Nažalost, bitku za neke dečije živote izgube, ali ipak najveći broj mališana dobije šansu za izlečenje i njihovi zdravstveni problemi budu rešeni. Zbog toga što Tiršova može da zatreba svakoj porodici i svakom detetu, važno je da u njoj uvek sve bude spremno. Kadar, oprema, prostor. Vizija zaposlenih je rekonstrukcija stare zgrade i izgradnja nove dečije bolnice. Ne, čekamo dugo. Mada sad u ovo vreme baš i nije neka gužva. Kog čega ste morali budete danas u Tiršove? Pa imamo preoperativnu pripremu. Ponedeljak treba da bude operacije. Mi smo došli ovde kod hirurga, urologa. Da popravim pišu. Da, ali bukvalno imamo zakazano da pregledamo neki urološki pregled, da završimo i to je to. Kakav mikrofon! Najavljeno je da ćemo dobiti uskoro Tiršovu 2. Koliko nam je neophodna nova dečija bolnica? Više nego neophodna. Idemo na televiziju! Aha! Jej! Ti reći kad ćeš biti. Evo, samo da završi. Mislim da je više nego neophodna zato što zaista, evo, prvo, dobiti uput za Tiršovu je jako teško i za bilo koju dečiju kliniku. Mi smo iz četvrtog puta uspjeli da dobijemo uput, jer nema termina. Tako da mislim da je to jedna od najvažnijih gužvica velike. Ja mislim da je ovo najvažniji moment u zdravstvu, da deca dobiju to što treba. Šta ste danas u Tiršu? Došli smo na pregled kod fizijatra. I ste već bili na pregledu? Pa nismo, čekamo tata da dođemo, da se prošetamo. Jel ste dugo čekali na pregled? Pa mislim, standardno kako se čeka ovde kod nas. Ne znam da li ste čuli, najavljuje se da ćemo uskoro dobiti Tiršovu 2 i konačno da će početi gradnja nove dečije klinike i bolnice. Šta mislite? Koliko je to? Se nadam, znači, zato što je deci neophodna nega i bolji uslovi za malo decu.
Od raznih oblika kancera u Srbiji godišnje oboli 36.000 ljudi. Od raka svake godine umre 20.000 ljudi. Najviše pacijenata iz cele Srbije leči se u Institutu za onkologiju i radiologiju u Beogradu. Od osnivanja, što je bilo pre skoro 80 godina, ova ustanova nikada nije zatvorila svoja vrata, ali zbog povećanja broja pacijenata postaje pretesna za sve obolele. Do instituta počeli su radovi na novom objektu, a stara i nova zgrada povezane malom pasarelom. Za sada vodi do jednog bunkera u kom završetak svih radova čeka novi aparat za zračenje, koji bi uskoro trebalo da počne da radi. U ovoj ustanovi leče se i odrasli i deca. Prošle godine ovdje je urađeno 7.000 operacija, na radioterapiju ovdje dolazi skoro polovina svih obolelih građana, a hemioterapiju ovdje također prima oko 40% obolelih iz cele zemlje. Maligne bolesti su na drugom mestu, a građani Srbije najviše obolevaju od kardiovaskularnih bolesti. Zbog toga ni ova gužva u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje ne čudi. Čekam za holter. Uspeli ste da sednete u ovom hodniku i ove gužva, nema dovoljno mesta. Ustala mi jedna mlada gospođa. Da sam se... Stigli smo jutro rano. I šta su vam rekli, koliko ćete još da čekate? Ja znam, čekamo. Došli ste zbog... Zbog prijema. Da. Čekate intervenciju ili... Da, ne, rekli su mi da dođem da me prime. Iz Vranja sam došao. I kad će vas primiti, jel su nešto radili? A ne znam. Predao sam knjižicu, pa kad će me primio? Pa čekam jedan sat vremena. Zbog čega ste došli? Koronografu i krvnih sudova da radim. Imao sam infarkt. Koliko ste čekali da vam zakažu taj pregled? Pa mjesec dana. 9 godina dolazim. Jesu stalno ovakve gužve? Otprilike stalno. Institut Dedinje je osnovan davne 1973. godine i decenijama unazad to je mesto gde se godišnje uradi najviše operacije na srcu. Godinama unazad iz ove ustanove upozoravaju i da je obim posla prerastao kapacitete bolnice, da postoji realan problem sa manjkom prostora, da je teško u postojećim uslovima povećati broj operacija pa i lista čekanja uvek duga. Zato je Dedinje 2 mnogima koji rade u ovoj ustanovi ili su radili jedna velika želja. Profesore, Tiršova je napravljena i bila je zgrada sa 100 kreveta. Sada u Tiršovi ima 300 kreveta. Kako radite u takvim uslovima? Pa, da vam kažem, stalno govorimo o tom problemu prostora u Tiršovoj, ali bi samo malu digresiju napravio. Kad smo gledali ove snimke i Tiršova i ostale klinike, vidi se da su čiste, vidi se da su uređene. Kod nas je danas bilo tako da nije bila velika gužva, tako da je to definitivno postignut neki maksimum u ovim okolnostima koji možemo da postignemo. Pružite pacijente. I sada već dolazimo do tačke da je neophodno to novo investiranje i da je neophodno kod nas pre svega što se tiče povećanja prostora, a eventualno i dodatne opreme. Vas prvo čeka rekonstrukcija stare zgrade, je li tako? Ako se ne varam, za to će biti izdvojeno 5 miliona evra, a nova Tiršova 2, ulaganje od 52 miliona evra, kada to sve možemo da očekujemo? Znači, prvo, u prvoj fazi moramo da obezbedimo te neke osnovne uslove, pre svega koje se tiču bezbednosti zgrade. I pričamo o staroj zgradi. Staroj zgradi. I, znamo da se fasada obrušavala, danas je po skelama i dalje, mislim, bila. Jeste. Također imamo jako malo prostora za pacijente od malignih bolesti, dnevna hematološka bolnica, izuzetno mala. Centar za transplantaciju gde su deca na dijalizi također. U jako skučenom prostoru rade, hodnici su vrlo uski. Znači, to su stvari koje ne mogu organizacijom da se reče i u ovom trenutku je važno da postignemo te neke uslove koje će biti dovoljni za bezbednost klinike. Također je jako značajno zanoviti medicinsku opremu s obzirom da većina opreme za 5 godina zastareva, a 10 ili blizu 10 godina više nemate rezervnih delova. Znači, ako za 10 godina ne kupite novu opremu, vi više ne možete da je popravite. Oprema je stara 25 godina ili eventualno 15 godina. Vrlo retki su aparati koji su, su nabavljeni u posle tog perioda. Tako da je neophodno zanavljanje opreme. Mi sad gledamo u koje sve ustanove i šta ćemo sve dobiti eventualno u narednom periodu i koliko novca će izdvojiti država pre nego što čujemo šta bi trebalo da ima Tiršova 2. Šta je usko grlo onkologije? Prevelik broj pacijenata, odavno ste postali mali za sve obolele. Svakako. Institut za onkologiju i radiologiju Srbije kao zavod Kneza Pavla za izučavanje i lečenje obolelih od raka je počeo se graditi 39. godine prošlog veka. Naravno, u takvom prostoru koji je malo i dograđivan sa 360 postelja,
mi više nemamo prostora za veći broj pacijenata, a broj obolelih od zloćudnih bolesti raste ne samo u Srbiji, nego u celom svetu. Tako da je prognoza da ćemo za 10 godina imati jednak broj obolelih kao od kardiovaskularnih. Velike su gužve na odeljenjima gde leže pacijenti, gde oni koji moraju da budu u bolnici, velike su gužve u dnevnoj bolnici gde je hemoterapija. Juče ste imali na zračenju, ja mislim, 350 pacijenata, to i dalje radite u 3 smene do 1 sat posle ponoći. Tako je. Dakle, radi se u 3 smene na radioterapiji, to je osnovni, da kažem, problem sa formiranjem još 4 akceleratora do kraja godine. Mi ćemo uspeti da radimo u 2 smene, ali ne znači da se mi žalimo na teške uslove rada. Naprotiv, mi smo iskoristili maksimalno i sadašnje uslove i onda ćemo imati praktično zračenje odmah posle postavljene potrebe da se ta terapija obavi, jer je onkologija multidisciplinarna. Međutim, nama nedostaju dnevne bolnice. Operacione sale, trebalo bi proširiti dečije odeljenje na onkologiji. Pa ne samo to. Nedostaje centralno rastvaranje citostatika, što je neophodno. Centralna sterilizacija, dakle, centralna laboratorija. Sve mi to imamo sada, ali to su, mi smo dobili, evo, upravo smo dobili, da kažem, na 7 godina akreditaciju, ali treba nov prostor. Vi imate projekat za onkologiju 2? Pa mi imamo idejni projekat, jer na 4 nova akceleratora koji će se, ja se nadam, završiti do kraja ove godine, ukupno 4. Ovaj koji smo mi danas videli, završavaju se radovi, da, krajem februara bi trebalo da počnu da budu zračeni prvi pacijenti. Pa pretpostavljam krajem februara, ali sa još 3, to je 4, to je odličan osnov da se dogradi najmanje još 10.000 kvadrata u nekoliko etaža. I onda bismo mi imali i amfiteatre i učionice i da ne moramo da se snazimo za kartoteke. Pre svega odgovarajući uslovi za pacijente i za zaposlene, za bolji rad. Dedinje 2, takođe velika želja. Pa jeste, znate kako, Institut Dedinje operiše nekde oko 2000 operacija godišnje na otvorenom srcu. To je jedna zaista velika količina bolesnika, čak i za evropske uslove. Međutim, mi jednostavno ne možemo da prebacimo taj broj bolesnika zbog toga što je, znači, vrlo važno da ti bolesnici budu bezbedni da dobro prođu operaciju. To znači nove intenzivne nege, nove sale? Znate šta, mi imamo jako veliki broj bolesnika. Znači, vi kad pravite operativni program na institutu, vi shvatite da je 2/3 bolesnika ili sa jako oštećenim srcem, ili da su to bolesnici gde su kombinovane procedure zalistaka ili aortokoronarnog bajpaca. Znači, retko se kada desi da jedan, da mi kažemo, jednostavan, mada tu nema jednostavnih bolesnika. To su bolesnici, ukoliko hoćete da imate dobre rezultate na evropskom nivou, to su bolesnici koji ne mogu da izađu iz intenzivne nege sutradan. Znači, nama intenzivna nega te bolesnike zadržava duže. Oni moraju da ostanu zbog jednostavno težine svoje bolesti u intenzivnoj nezi. Jednostavno, mi broj od 2000 bolesnika sa sadašnjim kapacitetima jednostavno ne možemo da pomerimo. A koliko je lista čakanja za određene procedure? Ja moram da vam kažem, znači, kada govorimo o listi čekanja, ona je jako dugačka. I sada kada ja budem rekao da je ta cifra 3 godine, ljudi će reći, pa mislim, to je potpuno beznadežno da će ikad doći da se operiše živ. Međutim, morate da jednu drugu činjenicu da uzmete u obzir da od tih bolesnika koji se stave na listu čekanja, naravno svi bolesnici kod kojih postoji izvestan stepen hitnosti, znači idu na prioritetnu listu i operišu se u roku od 90 dana, a takođe mi godišnje preko 300 bolesnika primamo preko reda na operaciji zbog toga što dolaze iz drugih centara kao hitni, a na našoj su listi čekanja, ili dolaze kod nas sa ozbiljnim pogoršanjem. Znači, ti bolesnici, bez obzira na tako dugačku listu čekanja, oni nisu ostavljeni na cedulu. Jednostavno, uvek mogu da dođu kod nas i da budu operisani ukoliko dođe do pogoršanja ili ukoliko neki kolega iz druge bolnice nađe takvog bolesnika i nama signališe da, signalizuje da on postoji. Znate. Dakle, sve 3 nove ustanove su nam neophodne. Imali u Tiršovi u ovom trenutku za određene procedure ili čekanja ili da se dođe kod određenog specijaliste i da li bi trebalo deca da čekaju? Pa znate šta, mislim da maksimalno izlazimo u susret i da imali smo problema sa magnetnom rezonancom koja se kvarila, ali u okviru ove nabavke nam je prvi prioritet nabavka nove magnetne rezonance, pa su pacijenti čekali nešto duže, ali u ovom trenutku nemamo lista čekanja.
Šta je sa onkologijom, za hiruške intervencije, mamografiju? Pa evo, mi na dnevnom nivou referišemo svakog jutarnjeg sastanka broj onih koji su na listi za operaciju. Oko 450 bolesnika za operaciju. I takođe, kao i na dedinu, mi vodimo računa da ako su u pitanju deca, recimo rak štitaste žlezde ili dokazan malignitet, recimo melanom, sarkom, oni ne čekaju uopšte. Mnogo je deca kod vas sa tumorima na mozgu, kostima. Dobro, ali to, da, oni se više oni reče hemioterapijom i radioterapijom. Mi praktično jedini radimo radioterapiju kod zloćudnih tumora mozga, kod deci, uopšte kod dece. Dakle, od 450 čeka za operaciju, ali niko ne kasni. Dakle, prave se prioriteti. Nisu to liste koje su neizmenjive. Vodimo računa da niko ne zakasni. Ali kada teškom pacijentu koji ima malignu bolest kažete da mora da sačeka na zračenje ili na hirurgiju 2 nedelje, 3 nedelje, 4 nedelje, ima li razumevanja pa vidite, i da li najteži pacijenti treba uopšte da čeka? Poštujemo standarde. Znate, niko ne prođe rok za hirurgiju, već poštujemo standarde koji su svugde važeći i u Evropskoj uniji i u Americi. Može da se sačeka na operaciju raka dojke 2 do 3 nedelje ili 4 i da se pritom ne zakasni. Oni koji imaju uznapredovu bolest, pa oni nisu kandidati za hirurgiju, oni idu prvo na hemioterapiju kao pripremu za hirurgiju ili radioterapiju, a oni koji treba da kad završe operaciju, a trebaju da se zrače, oni prvo primaju hemioterapiju, recimo za rak dojke, pa potom idu na radioterapiju, tako da ni oni ne zakasne. Dakle, stalno na dnevnom nivou mi znamo, recimo na radioterapiji lista zakazivanja oko 350, a na hemioterapiji, na primanju medikalne, na medikalnoj onkologiji sa dnevnom bolnicom oko 100. Nastavit ćemo razgovor. U Beogradu ona zgrada koju možemo da vidimo iz gotovo svih krajeva grada gradi se od 1974. godine. Ima mnogo spratova, 15, a koristi se tek nekoliko. Sve ostalo je potpuno prazno i možda sad već propalo. Pored te zgrade već je trebalo da imamo i novi klinički centar Srbije. Trebalo je da bude gotov još 2012. godine. Kredit za izgradnju od Evropske investicione banke smo ratifikovali 2008. Barem su takva bila obećanja koje su davali prethodni ministri, njih četvoro. Da li će konačno i početi gradnja, videćemo. Tender za izbor izvođača radova se očekuje do kraja februara, takođe i za Kragujevac i za Novi Sad. A mi sada idemo u Niš, na jugu Srbije se radi i na proleće ćemo konačno makar tamo imati novi klinički centar. Sve to proverava moja koleginica Dragana Sotirovski. Evo i ovaj radni dan, radnici koji rade na izgradnji novog kliničkog centra u Nišu privode kraju, njih je oko 400 i žure da završe sve radove, a radovi bi trebalo da budu završeni za otprilike mesec i po dana. A šta će se događati sve do tada i kada će krenuti prvo opremanje novog kliničkog centra koji se gradi sredstvima iz kredita Evropske investicione banke? Pitamo direktora kliničkog centra Niš, profesora doktora Zorana Radovanovića. Dakle, kada kreće opremanje ove fantastične zgrade, moramo da priznamo? Naravno, zgrada je predivna, prostor je divan, velika stvar za građane Niša i Juga Srbije, zahvaljujući stvarno naporima i ministra zdravlja Zlatibora Lončara i samog premijera, već razgovaramo o tome, se vidi kraj ove građevine za mesec i po dana, kao što ste rekli, bit će gotovo i 40 i nešto hiljada kvadrata novog prostora, gde svaki pacijent će imati uslove koji sigurno nema u celoj Srbiji i na Balkanu. 613 kreveta, 300 dvokretnih soba apartmanskog tipa, možda se vidi, sobe su sa kupatilom, sa televizorima, sa kompletnom medicinskom opremom. Znači, uslovi koje samo, da kažem, ne daj Bože da je stoviše zdravlja, ali kad samo pacijent može da poželi, uslovi kakve može da dobije u najboljim bolnicama na svetu. To znači da će ovde biti i savremene opreme koje bi kada trebalo da stigne u Niš? Pa pri kraju i sam tender, radi se o sumi od 2,2 milijarde dinara iz budžeta Vlade Republike Srbije. To je najsavremenija oprema koja će stići kod nas u Niš, znači 16 novih operacionih sala, 2 multisalna skenera, 1 magnet, 3 angiosale, znači sve ono što je i trebalo nama, jer mi smo poznati po tome u kliničkom centru u Nišu, gde imamo dobre lekare, odlične stručnjake, dobru opremu, ali sada više nemamo opravdanje da budemo još bolji doktori. Posle 3 godine, a radovi su počeli ovde 2014. ako se ne varam, da nam otkrijete kako je Niš uspeo da dobije
prvi zeleno svetlo za izgradnju ovako jedne zgrade pre Beograda, pre Novog Sada, pre Kragujevca? Pa mi smo se stvarno trudili, upravo ja sad bih zamenik direktora, sad direktor, da obezbedimo svu dokumentaciju koja je bila potrebna za sam kredit. Pre otprilike tri nešto godine Niš je na naše zadovoljstvo imao sve potrebne papire, svu dokumentaciju, u stvari i našim angažovanjem je sačuvan kredit Evropske investicione banke koji figurira nekih možda mnogo godina, pa i sama ova zgrada o kojoj smo sanjali, 70 godina se pričalo o nekom novom prostoru u kliničkom centru, uspeli smo na kraju, dobijemo sve to, dobili smo, vlada nam je pomogla od samog starta, angažovanjem svih nas došli smo do toga da razgovaramo o kraju, vidi se kraj i vidi se svetlo na kraju tunela. Dobro, koje su to klinike koje će sada iz starog kliničkog centra biti prebačene ovde i šta će se nalaziti u onom prostoru tih klinika koje će napustiti stari krug kliničkog centra? Pa pre svega ovde će kompletna zgrada hirurgije sa svim granama hirurške da pređe u ovu zgradu, kompletna zgrada interne medicine sa svim svojim klinikama, neurologija, to sve prelazi u ovaj prostor. Otprilike mi imamo 1465 postelja, 613 novih postelja ovde, znači 40% kliničkog centra prelazi u ovu novu zgradu. Naravno, tamo ostaju sve ostale zgrade, kao što je i dečja klinika, i dečja hirurgija, ginekologija, infektivna klinika i tako dalje. Probat ćemo da u prostoru ovih zgrada koje napuštamo, da klinike za plućne bolesti, sknesela i onkologiju koncipiramo sad na novom mjestu u kliničkom centru, tako da pacijenti više neće biti dislocirani kod nas i u Kneselu i u Toponici, nego da sve bude na jednom mjestu, tako da i oni koji budu, da kažemo, u staroj zgradi imaće iste uslove kao i pacijenti koji će biti u novoj zgradi. Ja ću sada još za kraj da iskoristim vaše prisustvo. Važna informacija za one ljudi koji dolaze na magnetnu rezonancu u klinički centar Niš, da je lista od godinu dana smanjena na čekanja, lista čekanja na 2 meseca. Šta je sa akceleratorima za zračenje? Pa dobro što mi stalno, vrlo često sa vama zajedno, da kažem, ispitujemo u javnom mnjenju, ispitujemo kako mi u stvari radimo. Pre možda godinu dana pričali smo o listi čekanja na magnetu od godinu dana, danas se na magnetu u Nišu čeka manje od 2 meseca. Liste za pacijente kojima je potrebna zračna terapija su skinute sa nekih 700 ljudi koliko je čekalo pred par meseci, sada je manje od 300 na listi čekanja, a dobit ćemo još jedan novi aparat iz kredita Svetske banke za zračenje, tako da definitivno, ponavljam, u vrlo kratkom roku u Nišu više neće biti liste čekanja ni za kakve bolesti. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Dakle, imali ste prilike da vidite kako izgledaju ovi završni radovi u novom kliničkom centru, a za jedno mjesec i po dana vidjet ćete kako će to sve blistati i biti spremno za zvanično otvaranje prvog rekonstruisanog, zapravo ovaj novi klinički centar u Nišu. Hvala, Dragan je iz Niša. Evo, ipak je moguće. Nadamo se dobit ćemo i Tiršovu 2. Šta bi trebalo ta zgrada da ima? Imate i vi projekat? Da. Suštinski, osim zgrada, potrebna je pre svega za pedijatrijski deo na određeni način ozbiljna reorganizacija sistema. Mi smo imali konsultanta iz... Češke? Nego iz Kanade. Konsultant banka ga je direktno dovela. On je bio nekoliko nedelja kod nas, napravio detaljnu analizu. Iz te analize i sledi projekat i ta predprojekat i projekat koji se radi i iz te priče potpuno jedan drugačija organizacija zdravstvenog sistema što se tiče dece. I šta ste onda, kako ste osmislili novu zgradu? Koncept je, znači, hitna služba, jednodnevna hirurgija, ambulante, akcenat je na toj priči i na jakim intenzivnim negama i operacijnim salama. Klasične sobe za pacijente gube značaj, ali također i dalje su aktuelne, ali nisu više kao i pre. Znači, u toj novoj zgradi će biti pre svega akcenat na organizaciji u hitne službe i jednodnevne hirurgije i, kažem, intenzivnih nega. Nadam se da ćemo dobiti nove zgrade, a hoćemo li imati ko da nas leči, odnosno ko će raditi u tim zgradama. Sve su ovo mesta gde ima i deficitarnih zanimanja, da tako kažem, i pedijatrija, i onkologija, i radiologija, pa čak i kardiohirurgija. Kakva je trenutna situacija na Dedinju? Koliko vi radite dnevno, nedeljno, imate li zamenu? Nedeljno radimo ne do oko 40-45 operacija, što negde se skupi godišnje oko 2000 operacija. Što se tiče kadra, o tome treba misliti zaista na vreme. A to je sad. Zvanična specijalizacija traje 6 godina, međutim, moramo da budemo jasni da se za 6 godina neće stvoriti zreo kardiohirurg. To je neki proces od 10 godina. Sigurno da vi imate jednog kardiohirurga koji će biti u potpunosti samostalan i sprema, znači, da donosi neke odluke koje su veoma značajne, kritične i u veoma teškim trenucima. Tako da je to u svakom slučaju nešto o čemu treba misliti na vreme. Šta je sa onkologijom? Pa vidite, onkologija... Znamo da neki aparati u Srbiji, mamografi, ne rade dovoljno, baš zbog toga što nema dovoljno radiologa. Pa da, to je specijalizacija, specijalnost koja je veoma insuficijentna, kao i anestezijolozi.
Međutim, onkologija je specifična po tome što je to multidisciplinarna grana medicine. Dakle, tu učestvuju od naučnika koji se bave genetikom, kompletna dijagnostika, uključujući PET skener koji mi trenutno nemamo, ima samo jedan u Srbiji, jedan u Kamenici. Ali ćemo dobiti cyber nož ove godine. Dobro. Pritom, posle dijagnostike, to je hirurgija, medikalno lečenje i radioterapija, ali tu su i palijativno lečenje, suportivna nega, uopšte nega. I nama treba, dakle, mi pripremamo i hiruške timove, odlično docent kazao, to ne možete imati bez 10 godina upornog rada, uključujući specializaciju dobrog. Pošto se čeka nabavka i novih aparata, treba će nam i još kadrova, ali tako, za 2 godine u Srbiji je odobreno, ako se ne varam, skoro 4.500 specijalizacija i nije zaustavljeno zapošljavanje u zdravstvu, naprotiv, 3.646 lekara i sestara. Pretpostavljam da ste svi videli ono što je bilo aktualno i prošle nedelje, srpsko zdravstvo se popravilo na evropskoj rang listi, bili smo poslednji nekada, 2012. godine, sada smo napredovali za 12 mesta, 24. smo. Određeni kriterijumi su popravljeni. Da li mislite da to primećuju i građani? Znamo da su česte kritike na račun toga kako se lečimo. Teško je nama da govorimo u ime građana, znate, u ime pacijenata, ali mi očekujemo da se to vidi i da to vidi krajnji korisnik. Šta je značajno meni lično u tome što smo popravili poziciju i na koji način smo popravili? Znači, uvođenje informacionog sistema je izuzetno značajno. To je jedna kompleksna priča, imamo čitav niz problema oko toga, ali u krajnjoj instanci, ako hoćemo da reorganizujemo zdravstveni sistem, da vidimo gde je šta svrsishodno i koliko radi i kako ćemo da se organizujemo, to je neophodno. I ja koliko sam ja shvatio, jedna od glavnih stvari je to što uvođenje ovog informacionog sistema. To nam je donelo velike poene. Mislim da je vrlo značajno. Ali isto, samo sam hteo da dam jednu rečenicu što se tiče kadrova. Mislim da mladi ljudi koji razmišljaju o inostranstvu, u ovim novim zgradama, sa novim specijalizacijama, imaju mogućnost da na savremen način se bave medicinom i da to može da bude jedan od faktora i razloga zašto će ostati u zemlji. Srbija će do kraja godine imati nove aparate za zračenje, onda ćemo poštovati svetske i evropske standarde, jedan aparat na 250.000 stanovnika. Tako je, imat ćemo praktično, ako govorimo o celoj zemlji, uz ovih 11 postojećih, već je napravljeno uz gama nož 8 i još 6, to je 14, znači 25. Dakle, to će biti, da kažem, standard i neće biti uopšte čekanje za radioterapiju. Ali moramo malo i mi da promenimo životne navike, jer najčešće i dalje obolevamo od kardiovaskularnih i malignih bolesti, gde nešto i promenama loših životnih navika možemo da popravimo. Pa znate šta, naravno, mislim, teško je neku bolest izlečiti nožem koju ste sami sebi spremali 10 godina i očekivati da će lekar da se u toj situaciji nađe kao mađioničar koji će da vas vrati u prethodno stanje. Znači, ta prevencija je i pitanje već, više nije ni pitanje kulture, zdravog načina života, načina ishrane, ali nažalost i stres je ovdje suviše veliki, tako da je to vrlo složeno pitanje koje će se verovatno sa porastom standarda promeniti. Kako vi komentarišite popravljanje srpskog zdravstva na evropskoj lestvici? Pa znate što je jako lepo čuti, ali ima još jako puno tu da se radi. Znate, bolesnicima je najbitnije kad uđu u bolnicu da vide ljubazne osobe, da imaju ljude koji znaju da ih leče, da imaju čist toalet, da imaju čistu posteljinu i da imaju humani odnos. I da ne kažete dođete za 3 meseca, godinu dana. Na kraju krajeva to i ne zanima. Znate, njih najviše zanima taj neki lep odnos prema njima u bolnici. Hvala vam što ste bili gosti Oka. Naravno, pratit ćemo sve ovo. Nadamo se da će sve ovo da bude i ostvareno. Vama hvala na pažnji. Ostanite uz RTS i brinite o zdravlju.